Ima tu drugi deo priče. Organizacija Srbije. Obratite pažnju koja se reč koristi. Podela Srbije na pokrajine. Podela Srbije na region. Ljudi čim čuju reč podela, neće da slušaju dalje. A to nije podela, nego organizacija. Ali niko neće kaže, treba Srbiju organizovati tako da bolje funkcioniše time što će vlast biti bliža građana. Nego je stalno, hoće da podele Srbiju, neće nikoga podeli Srbiju, nego hoće da se organizuje Srbija da bolje funkcioniše. Ali ako Srbija bolje funkcioniše, onda je manja šansa za birokratiju u Beogradu da krade, manja je šansa za ministarsku samovolju, manja je šansa da vam se iz nacionalnog investicionog programa dodeli Vojvodini 1, nemojte ne reći, 83%. Ni 2%. Ni 2% ukupnog ni sredstava predviđenih za nacionalne investicione programe nije na teritoriji Vojvodine. Zašto? Kaže, pa vi imate šta, vaše fondove i da. Pa odlično, ali dajte nam onda i mogućnosti da punimo te fonde. A onda ne može. Što? I ako bi Vojvodina punila svoje fondove, to je na jedan put element državnosti. Pa kako se to? Kad trošimo, već imamo elemente državnosti, a kad treba prikupljamo, onda će to da urade iz Beograda, pa ako nešto ostane, će nam dati nazad. Radio televizija Vojvodina, javni servis. Nema uopšte uvid koliko se para prikuplja na teritoriju Vojvodine. Sve to radi Radio televizija Srbije. Pa onda vrate jedan deo. A niko ne kaže koliki. Čemu se tu radi? Zato što su u pitanju oni koji su bili na rečima protiv Slobodana Miloševića, im je smetao on, a ne njegov model. I sad u stvari dolazimo do pravog pitanja. Da li smo se mi svih 90-ih borili protiv Miloševića ili protiv njegovog modela? Liga se borila protiv modela, jer nije bila zadovoljna modelom, a neki su se borili protiv njega jer su želeli da zauzmu njegovo mesto. I tu u stvari treba tragati za razlikom između Lige socijaldemokrata Vojvodine i mnogih sa kojima smo danas posredno čak i u koaliciji. Kada govorimo o strategiji decentralizacije, koliko ovu ideju na izvestan način, rekao bih, devalvira ideja statističkih regiona, odnosno da budem direktan, zakon o regionalnom razvoju? To su različite stvari. Različite stvari, da su statistički regioni su ništa. To je prevara, kako bih kazao. To je obeležavanje granica kako ćemo da brojimo. To su vam nekakve finansijske izohipse, ajde da tako kažem. Obeležavanje prostora koji se eto između sebe porede i na kojima se prikupljaju ove podaci. To nikakve veze sa državnom upravom i organizacijom države nema. Ali apsolutno nije. Mi imamo jedno drugo pitanje. Recimo, čemu služe okruzi? Okruzi su trebali da služe, to je mrtvorođenče političkog sistema Slobodana Miloševića, jer su okruzi trebali da posluže tome da se uništi autonomija Vojvodine. Jer su okruzi trebali da zamene taj srednji nivo vlasti. A ako vi isparčate Srbiju na organizujete na tako male jedinice kao što su okruzi, onda oni nemaju nikakvu političku mogućnost funkcionisati. Oni nemaju političku vlast. Oni imaju samo tu nekakvu birokratsku, tim pre što su oni prenešena vlast. Oni imaju onoliko vlasti koliko im prenese centralna vlast. Ali oni nisu decentralizacija. I vi imate danas okruge koji ničemu ne služe. Ako ih nikako da se odreknemo, zašto još uvek neko u primisli ima da ne je bilo loše da mi to ipak zadržimo, ko zna, možda će nam sutra ipak trebati u borbi protiv Vojvodine. Isto vam je to i priča o tome da, eto, košta mnogo, ne znam, decentralizacija, jer ćemo imati umjesto jedne vlade dve ili više. Pa to nije istina. To jednostavno nije istina, jer se stalno zaboravlja da će broj ljudi koji onda rade u centrali se smanjiti. Smanjit će se broj, pa će samim tim i izdaci za njih biti mnogo manji. Tako da, sve su to priče kojima se pokušava zaštititi centralistički koncept. Gde? Centralistički koncept suštinski je raj za korupciju. Jer nema nikakvu kontrolu. Ceo trik je da kada vam je nešto pred očima, lakše kontrolišete nego kada se nalazi tamo negde. I tu je cela priča. I upravo zbog toga
je se protiv decentralizacije najviše bore oni koji žive od korupcije i koji žive od tog stalnog skrivanja iza velikih reči i velikih ideja. Upravo zato je decentralizacija put ka istinskoj demokratizaciji države.